boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z sa Dublinom, ljudi, 96. epizoda po redu. Igramo to Rumble in the Jungle, Rumble in the Jungle. Evo ga odmah neko kaže, I really respect that. I really, really, actually impressive. A brat, počeli su da me cene, zato što smo došli do high elo. Imamo zaista dobar win rate, lagano stižemo u taj Diamond 2, ali dobro, o tome ćemo pričati unutar gejma. Evo ga, prošli gejm kako smo igrali Riven u džungli, na jopicu brata mog, iako sam odigrao loše, dobili smo gejm što je jako bitno. I evo su Rune Masteriz, za ovaj gejm igramo Rumble sa Dark Harvest bi trebalo da se zove, da, Dark Harvestom. Tako da ljudi, hajde da uđemo u ovaj gejm, pa da se držimo i da malo izgorimo ljude. Let's go. Dosta sam se ljudi razmišljao koju magiju da startujem. Ideja kaže startujemo E. Zašto? Ja mislim da ima najmanji cooldown, ima solidan damage, tako da ono, dosta često ćemo ga baciti. 57 damage je onako, ali s obzirom da sam dobili odmah 2 stack i da sve vreme bacamo, mislim da nije loša magija. Druga opcija je bila startovati Q i onda posle Q-a uzeti, da, trebali smo Q radi, jebate 200 damage-a. Onda posle Q uzeti W, da na ovim kampovima ne bi primao damage. Ali dobro, ništa strašno. Čistimo lagano džunglicu. Ljudi, Rumble u džungli uopšte nije loš. Pre si igrao često, sad i ne toliko. Ali Rumble mi je jedan od omiljenih pikova bio jako, jako dugo, tako da jedno čekam imamo da li dalje imam te old school Rumble mehanike, da li ćemo moći da stompujemo kao i uvek do sada. Mislim, nije baš uvek kao prošle game što nisam baš stompovao, ali da li ćemo moći da dobijemo game. Ja sam jako ubeđen, mislim da ste vi ubeđeni. Što je ovo, četvrtak večer za vas ako se ne varam. Evo, drugi dan kako sam na moru, verovatno uživam, opuštam se, kenjam, ali i dalje Jungle A to Z grmi svaki dan dva klipa. Svaki dan dominacija, tako da hajde da bacimo jedan speed up i da mi krenemo lagano da dominiramo ovim gejmama. Uff, koji flash je bacio ovaj Garen, a dobro, ne veze. Uzao nam je Hecarim blue buff, izgleda startovo možda čak moj blue buff, ali dobro, nije ništa strašno, to je jedan kamp. Pričat ćemo malo ljudi o tome kako funkcioniše Rumble, za one koji ne znaju. S obzirom na ono, morate pazite kako da se ne overhitujete. Sad recimo ja spoživam 70, ako bi bacio W i E, overhitovo bi se. Evo sam lepo sačekao da dođemo do 50, bacio sve 3 magije i onda se overhitovo sa Q-om. Rumble mnogo fun heroj, vidjet ćete, svidjet će vam se tokom gejma. A moj bot lane gubi, možda i ne gubi. A ono, znate već kako ide, svaka epizoda Jungle A to Z, ja sam kao pokvarena ploča. Repite, opalite taj like, idemo 2 soma lajkova po svakoj epizodi. Čisto ono da pokažemo da smo najjači, da smo mnogo ludi. Em što izbacujemo svaki dan 2 klipa, em što ono, lajkuje se na sve strane. I da, evo ga schedule, da znate šta kada koja epizoda izlazi. Znam da niko ne želi da gleda sve, ili ima braća koji gledaju sve epizode. Pišite u komentarima ako gledate sve epizode. Ovaj, koja vam je omiljena, to uvek volim da pročitam, čisto da ono, jer ja gledam sam sebi svoje epizode i onda znam, aha, ova je bila super, ova je bila manje super, ova se svidela. I ono, ako mnogo ljudi priča da im se jedna ista epizoda svidela, znači da je nešto drugačije kod nje. Pričam previše, da. Opalite lajkove, 2 su mića, a mi idemo da pravimo neki crazy play. Bledu, ima jedan meme koji bi jako, jako volio da ga nađem i da vam pošaljem kako je lanovati protiv Rumble-a. Onako vas prži u glavu, brate, to je tako jebeno dobar mim, kada bi mogo da ga nađem. Ako ga nađe Petra, iskočit će ovde, mim je haos, dobar. Mi možemo da uradimo ovo. Uzao sam u kamp i ovaj se ucavio još. Mi hard out junglujemo ovog lika, by the way, ljudi. On ima 29, mi 43 minijona. Još ću uzeti 6. level od ovoga, on neće biti ni blizu 6. i otići ćemo mu na red buff. Ako je tu, rešavamo ga. Znači, budite spremni, za 30 sekundi od sada Rumble, Hecarim ako je na red buffu umire. Hehehe.
Kako sam samo zajebo njega, a? Haha, sam ih zajebo, brate. Idemo na bot odmah. Okej, on je na ultu. Nice, to je jedan. Ajmo po njega. Nema flash. Pogledamo mu rukovali. Ne, ako pogodi Q. Uf. Legit je hukovo Kasadina, ne hekarima, to je tako freaky robio. Nice, idemo back, imamo jungle item, dva soma gore, da odličan back ljudi. Ja sam prefarmovan, uzeli smo jedan kill što je bilo odlično. Uzet ćemo sada jungle item, uzet ćemo ovo za Medjay. Ja sam ljudi više nego zadovoljan, idemo da power farmujemo dalje. Lupimo brzo jedan farm i onda ćemo objasnim. Čisto da znate, ako vi budete igrali Rumbler, kako tačno funkcioniše ult, kako da ga savršeno bacite, šta je cilj kada bacite ulti, a ajde me jedan speed up, kako čistim džungu. Okej, ja tankujem, sad ćemo da izađemo, tankujem još jedan. Nice, najlakši dive ikada. Ne, primit ću tower shot. Au, brat. Od tog najlakšeg dive-a smo na kraju pali, brate. I to su 2 za 2, 3 za 2 na kraju, nije sam. 2 za 2. Ali, brate, previše sam tankovao za ove, iskreno trebao sam ranije da izađem. Da sam ranije izašao, ali dobro, i dalje je fajn, i dalje je fajn. Bacili su TP. Mi smo uzeli dvojicu, ja sam okej, ja sam okej, skroz. Što najgore, možemo sada da se zaletimo na botlane i probamo napravimo kill s obzirom da Blitz ima flash. Topina, vidjeli ste kako sam bacio ult ovako, tačno po dužini kuda ne mogu da se kreću, jer da su išli ovde, išli bi meni Blitza, a da idu ovde dole, su nastavili da hodaju po ultu, što su i radili, a da. Okej, mogu sam bolje bacim ult, mogu sam bacim ovako. Da im skroz zatvorim putku da mogu da idu. Ule sam ga podio. Sad jesam. Samo sam failovo. Sam se overhitova s ovim. Ne. Nice! Živ je double aim! Umro nije. Jeste. Unfucking lucky. Opet ćemo ih ubiti ako idu na onda uz moj ping. A ovo će bude hit ako dva put umre na isto foru. I ja bacio ult. Bacio sam ult da ne bi mogao da, da ne bi ovaj mogao da se flashu, ali se flashu i usrga. Zaja, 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 samo zaja. Fuuu, što ne flashujem ja to? Da sa flashovo, e, ne bi umro u životu. Koji brst, čekam ult, a ne brate, koliko rano umiremo i ovo je mrtvo. Ali je krenula sama, brate, da sam imao ult, na keca bih izobijeli. Okej, koji teamfight od mene? Koji teamfight? A nije umro ovaj. Nije umro. Koliko ih Kenja? Kako igram ove teamfightove, brate. Tačno na stun sam bacio flash, okrenuo se i shotovo bojicu. Znate šta znači shotovo? Usro sam ih. Koliko ultija ćeš baciti, jebote, bacio je 45.000 puta ulti. Ok, zajedno, susrano.
Ne, onako. Mogu to mnogo bolje, iskreno. Nemojmo sami. Koji one shot, ljudi, koji one shot, na ivici ulta i sve minione pogodi, ba, reši Senide, reši. Nije bilo dugo Senida, brati, zbog toga ne stompujemo gameove. Sad sam se ja setio šta je nama falilo, ljudi. Senida nema već par epizoda i samim tim je su ove epizode teže. Sad kad imamo Senida, sad će Senida im pokaže, brate, kako si igra. Okej. Jasuo? Evo, samo je ovu dokati. A dobro, ajmo Baran, please, samo Baran. Heka nema ult, to je bilo to. Pazite, moj ult i sam je skinuo za i pora Hjalata. Zamislite da je Blitzkrieg odmah krenuo, kada sam mu pingovao na prvi ping i došli hukove samo. Okej. Ajmo ovde. Okej. Zoning, nice. Sad ćemo se okrenemo. Ili ne moram ni da se okrećem kada je ovaj prebije ovako. Okej. Izvinuo sam život. Ovo je, ljudi, po meni dobijen game. Znači, vratili smo se, ne znam koji win streak po redu, ne znam koja epizoda da smo dobili po redu. Na 100 ide giveaway i nadam se da 100 epizoda nećemo izgubiti ni jednu. Znači, to je plan, to je želja i to ono što moramo da uradimo, zašto su aimeri i aimer, neću smo. Tako da, samo, jako, samo hustle, brato. Sad ćete vidjeti jedan ulti koji se zove Zoning sa kule. Znači, Baron nam, taman samo što nam nije istekao, stiže wave. I samo ovako jedan ult, vidite ovo. Znači, oni su popili zone, život. A još su engage ovi na nas. Blitz pogodi ovu. To je takav GG ako Blitz pogodi hook. Mada, lagan je. Let's go boys. Još jedan win, bre. Samo ređemo vinove, ljudi, ide ta Diamond dvojka na istu, samo jako i nikad jače, bre. Ajmo da imamo damage, žan da imamo koje kako odigra ovaj game. Mnogo me zanima koliko sam damage uradio zapravo, s obzirom da verujem da sam odradio jako dobar damage. Iako možda nije delovalo da smo odradio neki brutalan damage, ja sam ubeđen, ljudi, da smo mi sašili ovaj game što se tiče damage žana. Da, dok mi čekamo ovo, sorry, ne, da čekamo da ćemo GG well played Garenu, Garen nam je dao da igramo jungle, brat naš. Plus 17, sasvim, solidno da imamo damage done. Opa, vidite, a brat iznad svih, izgoreli smo ih jako. Ništa, ljudi, ako vam se svidjela ova epizoda, i ako vam se sviđa Crazy October Jungle Enthusi, opalite taj like, subscribe-ujte se da postanete deo imera. Ovo je bila 96. epizoda, tako da grmimo jako svaki dan, dva klipa, 10 sati, 20 časova. I to bi bilo to, ljudi, za ovu epizodu. Hvala puno patronima što podržavaju kanal i ovo što radimo. Mi, ljudi, se već gledamo sutra u sljedećoj epizodi. Ovo je bila večernja epizoda, tako 96. Mi se gledamo sutra da napravimo još jedan mit. Peace, ljudi! Let's get in a fight! So I could feel something else. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my styling. Where were you when my heart was on the ground?